Finesa, sam naziv kaže nešto prefinjeno, nešto elegantno, nešto lepršavo i nešto posebno. Čekali smo puno vremena da napravimo jedno takvo vino. Dakle, on dolazi iz vinograda, iz posebnih delova vinograda i proizvodimo ga samo u godinama kada je moguće uhvatiti sve te mirise i ukuse koje će uživalac u vinu očekivati od jednog vina kao što je Finesa. Mi smo se jako dugo pripremali da napravimo roze kao što je ovaj. Jedna jedinstvena i jako interesantna kupaža sama po sebi. Od 4 sorte grožđa. Cabernet Sauvignon, Merlot, Pinot Noir, Cabernet Franc. Sve ove 4 sorte sa svojim aromatskim profilima su doprinele da ovo vino bude tako voćno, osvežavajuće i lepršavo. Vino u kome ćete uživati ovog leta. Nekako je najkompleksniji, nekako je najelegantniji i nekako ima sve te fine stvari koje čine jedan roze jednim prefinjenim pićem. Drugim rečima, pred vama je Finesa.